Koji je? Marinče! Pa Mila, kako si znala da sam ovde? Pa javila sam. A što volim što sam došla. Ja, a što ja volim što si došla. Samo obrati pažnju na reči u tekstu. Toliko su pozitivne, to vidimo. Ali jes. Da bi se nama verovalo dok što pevamo, mi tu pesmu, to jest taj tekst, treba prvo da doživimo. Tako je. Da doživimo dušom i srcem i onda to interpretiramo. Onda lepo tako, pošto smo mi biomagnetska bića, mi to lepo pošaljemo gore u kosmos, a kosmos kaže: a, hoćeš da budeš tužna, dobro na ti budi tužna. E, izvoli. A, hoćeš da patiš, ostavio si me sarmu, probao nisi. Na, evo ti sarma, ali probati nećeš. Zaista sam uvek više volela da muškarac na mene misli, nego da sa mnom živi. Jer kad misli, onda si prisutna u njegovoj duši, njegovom srcu. A kad s tobom živi, onda je prisutan fizički, ali je emotivno, srčano i duhovno apsolutno daleko. Ajde bre da se volimo, bre, ajde da se uvažavamo, da se poštujemo. Iznad svega, ajde prvo se razumemo. Znači, ne takmičimo se, nego smo mi tim. Danas je meni loša, osloni mi se na rame. Bravo. Sutra ti možeš više, ja ću tebi. Nikakve prepreke, niti lanci mogu da zaustave ljubav.